U godini jubileja Vrnjačka banja organizuje i 10. jubilarnu manifestaciju Poljubi me na mostu ljubavi. Ova manifestacija je prvi put bila organizovana 2009. godine, a ideja je proistekla iz saznanja da je Vrnjačka banja česta destinacija zaljubljenih parova. Takmičenje za najduži poljubac biće održano na dan zaljubljenih 14. februara simbolično na mostu ljubavi tačno u podne. Organizator ovog takmičenja je turistička organizacija Vrnjačka banja. Pobednici će biti izabrani u tri kategorije i to najduži poljubac, najatraktivniji i najstariji par. Ono što bih ja volila da napomenem jeste da ove godine imamo rekordan broj sponzora koji su se potrudili da pripreme vredne nagrade za sve učesnike koji će se takmičiti na samoj manifestaciji. Nagradu za najduži poljubac obezbedit će vino Župa koje će pobednike poslati na planinu. Zatim hotel Fontana, hotel Kralj i vila Danica nagradit će tri para vikendom u Vrnjačkoj banji gde će oni definitivno uživati u svim čarima Vrnjačke banje. Zatim vila Danica i restoran Gočko poslaće dva para na romantičnu večeru. Kao i prošle godine i ove godine sa nama i hotel Solaris koji će jedan par poslati u svoj wellness, gde će oni uživati u njihovim sadržajima. Takođe i prvi put sa nama ove godine Cvetni konaci, koji će jedan par nagraditi masažom i tretmanom u slanoj sobi. Ove godine po prvi put sa nama i dekorativni štand gospođe Ruže, koja će sve učesnike nagraditi njenim dekorativnim svećama. Kako bi manifestacija Poljubi me na mostu ljubavi bila još lepša i bolja, u turističkoj organizaciji Vrnjačka banja trude se da svake godine Vrnčane i goste iznenade novinama. Veliki novitet ove godine, a to je da ćemo i publiku nagraditi vrednim nagradama, tako da je definitivno 14. februar mesto gde možete uživati, gde će biti dobra atmosfera, dobra zabava i gde možete naravno pratiti čiji će poljubac biti najduži. Volio bih da napomenem da je i broj za prijave 611105. Na taj broj možete dobiti sve potrebne informacije kao i putem zvanične stranice turističke organizacije na Facebooku. Slogan ovogodišnje manifestacije je Probudite svoja čula jer ljubav je u ukusu, mirisu i posebnim doživljajima. Zbog popularne manifestacije Poljubi me na mostu ljubavi, Vrnjačka banja je pravo mesto za proslavu Dana zaljubljenih. Prijavljivanje za najduži poljubac, najatraktivniji i najstariji par je do početka takmičenja.